potpuno luda. Kao i uvek. Potpuno luda. Potpuno sam luda. I trudna. Pa, potpuno luda i trudna. Ja sam ti uvek govorio da... Čekaj, Ivana, ne... Čekaj, ti... Lažeš. Šta je sad? Me mrziš, a? Ma ne, bre, mrzim... Ne, daleko bilo, nego potpuno si me... Nisam... Čekaj, bre, je li ovo dobra ili loša vest, a? Pa ti meni kaži, kretenu. Kaži... Pa meni je fenomenalna. Meni je fenomenalna. Čekaj, ljubavi, moraš da se odmaraš malo sad.